Naša evrovizijska pobednica Marija Šerifović nastupit će u velikom finalu X Faktora kada će izvesti novu pesmu. Poznata pevačica Marija Šerifović nastupit će sledeće nedelje u velikom finalu šoua X Faktor kada će izvesti svoju novu pesmu. Ona će otpevati numeru pod nazivom Ja volim svoj greh, a ovu pesmu predstavlja nakon višegodišnje pauze i to na radost svojih fanova. Da podsjetimo, veliko finale takmičenja X Faktor biće održano u Kombank Areni 23. marta, a mesto u samoj završnici ranije su obezbedili Danijel Kanakovski, Majt Hećimović, doktori Lukijan Ivanović i jedina dama među učesnicima Tamara Milanović.